U našem gradu danas promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima tokom dana. Vetar umeren jugoistočnog smera. Minimalna temperatura vazduha 4, a najviša dnevna 12 stepeni. Vazdušni pritisak iznosi 1006 milibara. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa kišom tokom većeg dela dana. Duvaće pojačan severoistočni vetar. Očekivana jutarnja temperatura biće 5, dok maksimalna dnevna neće preći 7. podeok. Vazdušni pritisak iznosit će 1013 milibara. Na otvorenom polju uveliko je u toku berba spanaća za svakodnevnu isporuku pijacama i marketima, a povremeno se bere i kelj pupčar, keleraba i kupus. Istovremeno se sprovode i mere nege kiselog kupusa. Najveće aktivnosti u ovom periodu su u zaštićenom prostoru. Tokom ovog meseca aktuelna je berba salate iz objekata bez dodatnog zagrevanja, a u toku je i sadnja rasada sa 4 do 5 dobro razvijenih listova u mlakim objektima ili staklenicima sa dodatnim zagrevanjem. Sade se i toploljubive povrtarske vrste, paradajz, paprika i krastavac. Ova sadnja trebalo bi da se okonča do kraja prve dekade februara. Krajem druge dekade januara meseca, tokom prve dekade, odnosno treće dekade januara i prve dekade februara, je setva za proizvodnju rasada paprike, paradajza, krastavca za proizvodnju u plastenicima bez dodatnog zagrevanja, a sadnja ovog rasada će biti u drugoj polovini treće dekade marta, prva polovina prve dekade aprila, kada prođe opasnost od jačih prolesnih mraziva. U petak nas očekuje oblačno i kišovito vreme. U subotu, uz osetno zahlađenje, u poslepodnevnim časovima počeće da pada i sneg, koji možemo očekivati i drugog dana vikenda. U ponedeljak posle podne prestanak padavina, ali će se dnevne temperature i dalje kretati oko 0 stepeni. U utorak oblačno vreme bez padavina i malo toplije. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće ponedeljak sa maksimalnih 1 stepen, a najtopliji petak, kada će živa u termometru dostići 7. podeok. Nastavlja se povoljan uticaj biometeorološke situacije na većinu hronično obolelih. Srčanim bolesnicima se u drugom delu dana savetuje oprez. Glavobolja, nesanica i promenljivo raspoloženje su očekivane meteoropatske reakcije. Neophodno je odevanje u skladu sa dnevnom temperaturom vazduha.